Pali teške optužbe. Zadrugari su se okupili oko crnog stola kako bi iznali svoj sud i javno otkrili ko po njihovom mišljenju zaslužuje nezavidnu titulu najzavidnije osobe. Ukućeni su jedan po jedan iznosili svoje mišljenja kada je došao red na Maju Marinković i ona je kao najzavidniju osobu navela Miljanu Kulić. Ja sam neko koji je imao sa Miljanom divan odnos, ali mi ona pre nekoliko jutra rekla veoma ružnu reč. Takođe komentariše me kako sam obučena, tako da ću navesti Miljanu kao zavidnu osobu, rekla je Maja. Potom je svoje mišljenje izneo i Dejan Dragović, koji je za najzavidnije osobe izabrao Miljanu i Mariju Kulić, zbog čega je ušao u verbalni sukob sa Marijom. Lepi Mić je donekle zavidna osoba, to se pokazalo sinoć za Natašu. Najgore osobe što se tiče zavisnosti su Marija i Miljana. Pakost, ljubomora, sve najgore. Svoju porodičnu tragediju pokušavaju da prenesu na ostale. Komentarišu sve teme ovde, rekao je Dejan, zbog čega je Marija odmah skočila. Ti imaš ovde najgoru tragediju, ne pričaš sa majkom, bratom, moja tragedija nije najveća. Tvoj brat je doveo mami švalera pored oca. Ti si veliki seljačić ovde, veći tragedije od tvoje ovde nema, od Brusila moje Marije.